Običajne aktivnosti vezane za vakcinaciju odnosile su se do sada isključivo na decu i vakcinaciju dece i tu smo se stalno organizovali da povećamo tu barijeru i zaštitu koja ta vakcinacija donosi. Tu smo uglavnom sarađivali sa majkama dece i opet preko lidera i pokreta romskih organizovali medijatore koji su nam pomagali u tome. Ovde je sad situacija drugačija. Ovde se deca ne vakcinišu. Jednostavno ne vakcinišu se ne zbog toga što ne bi trebalo možda da se vakcinišu, nego jednostavno vakcina se nije registrovana za uzrast ispod 16, odnosno 18 godina. Samo za jednu vakcinu je za starije od 16, a za ove druge, kinesku i rusku, da tako kažem, ona je samo za starije od 18 godina. Upravo to čini jednu ogromnu razliku u odnosu na raniji period. Ovde je sada situacija da su potpuno svesni odrasli ljudi, ti koji odlučuju sami o sebi, ali ne samo sami o sebi, nego i o čitavoj zajednici koje pripadaju. Mi sasvim smo jasno čuli koji su problemi, što je jasno iznala Jelena Reljić, gde je govorila o svim socioekonomskim problemima. Ali ako govorimo o samoj vakcinaciji, tu se nalazimo na terenu gde prave informacije treba da stignu. Prave informacije su da su vakcine potpuno bezbedne i potpuno efikasne i u ovom trenutku nešto najbolje što možemo da radimo, da se što više vakcinišemo, da stvorimo barijeru koja će nam sprečiti dalje prenošenje virusa, a za same romske zajednice, posebno one gde su nehigijenski uslovi, da spreči pojave takvih epidemija koje moram da kažem da mi imamo utisak, znači ne mogu da kažem ništa drugačije nego utisak, da nije bilo većih epidemija u nehigijenskim romskim naseljima. Zašto bi to moglo da se objasni? To je prvenstveno zbog toga što su uglavnom mlađe populacije tu i mlađa populacija daleko lakše se nosi sa ovim virusom. Postavljeno je tu bilo pitanje vezano za treću fazu i zašto su Romi tek u trećoj fazi definisani kao manjinska grupa koja treba da ima prioritet. Pa jednostavno zato što u prvoj i drugoj fazi se nalaze oni koji su zaposleni i direktno neguju one koji su teško, koji mogu biti oboleli ili koji su hronični bolesnici. U drugoj fazi su svi stariji i svi oni koji su hronični bolesnici, prema tome to važi za sve zajednice, tu etnička pripadnost uopšte nije odvojena. I to treba vrlo jasno reći. Mora isto da se shvati da je ovde sad napadnuta, ceo svet je napadnut, pa i cela Srbija, bez razlike na etničku pripadnost. Ovde nije moglo da se posebno, jednostavno, da se u takvoj prioritizaciji posebno još odvajaju i zajednice kao što je jedna romska zajednica. Međutim, u trećoj fazi, kada mi izađemo iz toga da smo one koji su najposetljiviji obuhvatili, jeste romska zajednica. Zašto je sad to važno pominjati? Pa zato što nam je u ovoj situaciji ekstremno potrebna pomoć same romske zajednice, njihovih lidera, facilitatora, medijatora, da pomognu da se oni koji su, prvenstveno da se vide i da se odrede oni koji su u prvoj i u drugoj fazi, znači oni koji su najugroženiji, a to su stariji i hronični bolesnici, da se oni prijave i da se organizuje, pošto ja poznajem romska zajednica, pogotovo nehigijenskih naselja, nekako je se naučila da mi pristupamo njoj, kad je vakcinacija u pitanju, i često smo radili te vakcinacije terenske u samim naseljima, to je sada, mora da se kaže potpuno otvoreno, neprihvatljivo. To sada ne može da se radi. I zbog straha od prenošenja virusa, a i zbog razloga što su svi angažovani, vidite sami koliko punktova ima i koliko se
taj proces radi u Srbiji, koji uzgled, da kažem, evo sada današnji podatak poslednji, dakle, do sada je vakcinisano 534.560, a drugu dozu je već primilo 22.368. Samo danas je vakcinisano 12.200.